Ministar poljoprivrede Dušan Petrović predložit će danas vladi da se poljoprivrednicima isplaćuju subvencije kao i prošle godine u iznosu od 14.000 dinara po hektaru za parcele do 100 hektara. To je potvrđeno u vladi Srbije. Odluka je dogovorena noćas na sastanku u kome su prisustvovali predsednik Srbije Boris Tadić, predsednik vlade Srbije Mirko Cvetković, resorni ministri i predstavnici stranaka vladajuće koalicije i potpredsednik Lige socijaldemokrata Vojvodine Bojan Kostreš, koji je sa nama u studiju. Dobro jutro i dobrodošli. Dakle, ovo sada znači šta? Pa ovo znači da vlada Republike Srbije ispunjava svoje obećanja koje je dala poljoprivrednicima. Bilo je vrlo teško doneti odluku iz nekoliko razloga. Prvi, najjednostavniji je zato što nema dovoljno novca. Druga stvar koju bi morali svi da razumiju, mi smo imali jednu dosta nezgodnu situaciju. U prošloj godini je bilo nestašice mesa i mleka. I jedan od razloga rekonstrukcije vlade su upravo bile ove nestašice. Zamenjen svi ministar trgovine i ministar poljoprivrede, došao je novi čovek koji je objedinio ta dva resora i počeo je da rešava problem sa postojećim budžetom. Njegovo mišljenje je bilo da bi najjednostavnije se izašlo iz postojeće situacije i obezbedila normalno snabdevanje hranom, odnosno mesom i mlekom na način na koji je on predložio. Poljoprivrednici u Vojvodini to nisu najbolje prihvatili, jer bi oni bili najveći gubitnici takve ideje, što sam siguran da nije bila ministrova namera. Nedelje danas su bile demonstracije poljoprivrednika u Vojvodini. Bile su u prošlom vremenu. Pa ja očekujem da će se oni danas posle odluke vlade i posle zasedanja koje ja očekujem negde danas oko 9 sati razići, jer u principu njihovi zahtjevi su potpuno ispunjeni, znači subvencije će biti isplaćene na isti način kao i prošle godine, koliko sam ja upućen u narednih 8 meseci. Znači, jedina izmena je ta što se neće desiti da plaćanje bude u jednom momentu, nego kako bude bio priliv novca, tako će i biti plaćeno. Ali kakva je sad poruka poslata svima onima koji imaju nameru da štrajkuju? Dakle, danima smo slušali da u budžetu, kako su mnogi predstavnici tog ministarstva govorili, a i predstavnici vlade, jednostavno novca nema. Odakle se pronašao sada novac za poljoprivrednike? I upravo to, koja je poruka koja se šalje štrajkačima? Dakle, ako ste dovoljno uporni, ako ne odustajete, možemo da otvorimo još neki crni fond koji postoji. Ima tu nekoliko stvari. Prvo, vlada Republike Srbije je dala obećanje poljoprivrednicima. I tu je razlika u odnosu na sve ove štrajkove. Ljudi koji su štrajkovali u Vojvodini nisu ucenjivali, nisu oni došli sa nekim novim zahtevima, nego smo mi došli u situaciju da je praktično u pola sezone pred žetvu bi bila promenjena pravila. Opet kažem, ne namerom ministra da nekoga povredi, nego prosto čovek je sa postojećim budžetom pokušao da izvuče najbolje i da uradi zadatak zbog koga je doveden. Zbog toga je i bilo toliko teško doneti odluku i zbog toga se je doneta odluka da se to uradi u narednih 8 meseci. Dakle, kako bude bilo priliva, na kraju krajeva svi poljoprivrednici neće u jednom momentu platiti PIO. Dakle, to je procedura koja se donala. Evo, ovako je izgledao, samo da prikažemo sliku, dakle, to ste videli i u našim informativnim emisijama, ali ovako je izgledao juče centar Pančeva, na desetine traktora je blokiralo saobraćaj i nadamo se da ovoga jutra toga neće biti. Od 9 sati. Od 9, da, ili bar od kraja. Iza 9, da. O čemu ćemo vas mi i obavestiti. Koliko će ovo odluka sada koštati budžet Republike Srbije? Pa, razlika između onoga što je ministar ponudio u prvom razgovoru sa poljoprivrednicima i onoga što je posledica ove odluke vlade koja treba bude doneta danas oko 9 sati, nekih 3 milijarde dinara. 3 milijarde? Traktoristi se potukli sa policajcima, ovo su sada, da kažemo, bajate vesti od juče koje su izašle u novinama, ratna napada među ratarima na barikadama, što je kod Opovačkog mosta dovelo do sukoba u kojem je povređeno 8 ljudi, 8 policajaca su u stvari povređene. Da, i kada pričaš o tim vestima od juče, ovako izgleda put kroz Vojvodinu. Dakle, kroz Vojvodinu može se samo autoputem, odnosno nadamo se da se moglo samo autoputem. Dobro, i dalje
i dalje. I dalje, da još uvijek ništa ne prejudiciramo. Da, blokiran granični prelaz kod Šida, Horgoša i Kelebija. Juče u toku dana su, znači, prohodni Horgoš i Kelebija. A ovako, praktično, šta nam govori ova fotografija koja je na naslovnoj strani Blica? Čovek koji spava pod točkovima svog, ili leži, ne spava, leži, neće dalje, pod točkovima svog traktora. Pa podignute ručnice. Da. Ljudi su... Ali ovo je potresna fotografija. Jeste. Ljudi su zaista... U čemu je suštinski problem i zašto su ljudi toliko štrajkovali i zašto je to izazvalo toliko emocija? Sportskim žargonom rečeno, kao da se igrala fudbalska utakmica, da su poljoprivrednici u prvom poluvremenu dali gol i onda dođe sudija u slačionicu i kaže: vidite, ova lopta s kojom ste igrali se više ne vredi, igramo novom loptom, pošto se igra novom loptom, stara lopta kojom je postignut gol se ne broji i ni vaš gol se ne broji. Ljudi su ulagali, planirali su taj novac, ulagali su sredstva u hemiju, zapošljavali su radnike, preuzeli su određene obaveze i negde na pola sezone su došli u situaciju da bi možda mogli da ostanu bez toga. Jako je dobro što je vlada Republike Srbije i što je vladajuća koalicija donela odluku da ispoštuje svoju obavezu. Ovo nikako nije poziv, niti pokazatelj slabosti vladajuće koalicije, niti ćemo mi dozvoljavati da budemo ucenjivani od nekih možda novih štrajkača. Ovde je bila jednostavna stvar, odluka je bila postignuta, obaveza je data. Nikada niko nije eksplicitno rekao poljoprivrednicima, i to je problem, mislim da će se u buduće to morati promeniti, niko nikada nije rekao: e, vidite, mi ćemo promeniti politiku u junu mesecu. Dobro, to je jasno. I šta sad, dakle, od danas traktori više neće biti na putevima gde im nije mesto, već u njivama, i sve će biti u redu. I ponovo ćemo početi da pričamo o Vojvodini kao srpskoj žitnici i o tome da je, kako se više kaže, da je damo Japancima, hranili bi cijelu Evropu. Da, to bi bilo lepo. Nadamo se da će biti tako. Naslovna strana presa, pređemo na druge teme, lepše teme. Naslovna strana presa, nekako naš favorit ovoga jutra, Novakov meč života. Polufinale Roland Garrosa, Đoković Federer, neće početi pre 17 časova, može biti samo jedan. I najbolji srpski teniser protiv najboljih igrača u istoriji danas igra meč za prvo mesto i ostvarenje star. Poenta je da ako pobedi Novak, bez obzira na to da pobedio u finalu ili ne, bit će prvi igrač sveta. I on kaže: samo sada me ne zanimaju ni prvo mesto, ni McEnroe-ov rekord, samo me interesuje Federer. On je legenda, ali pobedit ću ga i pucam od samopouzdanja. Imamo vic koji je na naslovnoj strani. Pročitaj, onda pročitaj. Vic dana. Mali Perica kaže baki: bako, ja bih volao da igram tenis kao Nole. A baka mu odgovara: e, moj sine, i Nadal bi volao. Dobro, Novak je tražio mir pred meč. On se povukao mir sa svojim timom, dugo čekana konferencija za medije koju su organizovali i pokušali da prirede, bar za srpske novinare, s obzirom na to da se dugo nije pojavio na terenu, ipak nije održano. Novak je želeo da se maksimalno koncentriše na polufinale. Inače, Nadal kaže da je Novak najbolji. I nekako, da li sada mi svi toliko želimo da Novak bude najbolji, da i kada ga gledamo, kada smo ga gledali u prošlim mečima prethodnih dana, stvarno vidimo da jeste najbolji? Pa, on, koliko ja vidim, jeste najbolji igrač na svetu u ovom momentu, da. Ali ja sam ubeđen da će on dati sve od sebe da pobedi i najverovatnije će pobediti. Ali ako se slučajno desi da on ne odigra na način kako svi očekujemo njega i kako bi trebalo da odigra, ne bi trebali da padamo u oči i ne bi trebali tom čoveku da uskratimo poverenje kojemu sada pružamo i podršku. Prosto svakome se desi da pogreši, možda ne bude njegov dan. Ja sam naravno siguran da ne budem ja sad neka ptica zlosutnica, ja sam siguran da ćemo pobediti i u ovom meču i u finalu i da će uraditi ono što svi od njega očekujemo, ali prosto ponekad dođemo u situaciju da se stvori takva klima u našem društvu da sada, ako bi on možda izgubio, da bismo došli u situaciju da jedan deo ljudi kaže: ma da... Ne, neću pričati uopšte o tome. I zaista su komentari i mnogih uspešnih sportista onako na njegovoj strani. Naravno, treba ga podržavati bez obzira
kako će odigrati ovaj meč i treba biti uz njega. I ja sam naravno ubeđen da ćemo pobediti, ali prosto da ne budemo u situaciji da... Stižu inače navijači, sasvim izvesno centralni teren Filip Šatrije. Danas će biti šaren od srpskih zastava, bit će tu predstavnici brojne srpske dijaspore, ali i dolazak su najavili i navijači iz Srbije i atmosfera će sasvim sigurno biti usijena danas, kako pišu i Večernje novosti. Da, i da pročitamo šta je još to tema dana. U svakom slučaju, ono što se dešava danas pred Haškim sudom, prvi put pred sudijama, Mladić se neće izjasniti o optužnici. Advokat Aleksandar Aleksić kaže da njegovo zdravlje je vrlo zapušteno i tokom dvočasovnog sastanka bio raspoložen, ali pomalo umoran. O tome pišu sve dnevne novine danas. Da, ali i preciziraju stvari to da njemu statut dozvoljava da se ne izjasni danas, nego da ima rok od 30 dana i da se na sledećoj statusnoj konferenciji, kako se to kaže, izjasni o tome da li se osjeća krivim ili ne. Kako vi vidite izjave advokatskog tima i novog advokata koga je imenovao juče sam sud? Do sada nismo čuli ni jednog advokata koji u bilo kom slučaju za svog klijenta kaže moj klijent je veoma zdrav i psihički i fizički potpuno spreman za suđenje. Posao svakog advokata, naravno ko brani optuženog, je da ga odbrani od optužbi i da proba da svom advokatu pruži najbolju odbranu. Jedan od načina pružanja odbrane jeste da pokušava na sve načine da odugovlači proces i dok ne budu spremni da iznesu eventualno dokaze koji bi možda ga oslobodili tih optužbi, jer naravno svako je nevin dok se ne dokaže suprotno. Samo mislim da nije do advokata da procenjuju ni Mladićevo zdravstveno stanje niti zdravstveno stanje bilo kog drugog optuženika, u ovom slučaju Haškog optuženika, nego je to posao lekara. I ako lekari donesu odluku da je Mladić spreman i sposoban za suđenje, bez obzira na tvrdnje advokata, toga suđenja će biti. Da, nama će za jedno 10 minuta u goste doći i direktorka Centra za razvoj životnih aktivnosti, Darinka Stokić. Ona je specijalizirala organsku poljoprivredu i pričat ćemo sa njom o tome kakva je to ta bakterija za koju lekari kažu da još nisu videli, mutante Escherichia coli, kosi po Evropi, panika u 10 zemalja, 18 mrtvih na stotine zaraženih ljudi, postoje i simptomi i niko ne zna uopšte šta je izvor zaraze, sumnjalo se na povrće, sada se proveravaju teletine i junetine. Rusija zabranila uvoz hrane iz Evropske unije, na pijacama u Srbiji opala prodaja povrća. A druge novine sa druge strane pišu i o tome da se sumnja upravo na đubrivo, da je ona izvor te bakterije koja je mutirala, ili da je reč o beguncu iz neke od laboratorija. O tome piše Politika na naslovnoj strani. Da li uvek kada ne možemo nešto da definišemo i objasnimo, mi kažemo to je pobeglo iz neke laboratorije, iz Amerike uglavnom. Ja mislim da će vrlo brzo naučnici doći do nekog zaključka kako je nastala ta bakterija i ko je prenosi, šta je izvor, što je najvažnije, izvor te bakterije, i mislim da ćemo onda moći mnogo efikasnije da se borimo sa njom. Partije ne daju fotelje. To pišu novosti na naslovnoj strani. Verbalna podrška profesionalizacije u javnom sektoru. Funkcije se i dalje dele po stranačkoj pripadnosti. I sada imamo čovjek u studiju koji će sve ovo da nam pojasni. Kada vidite ovakav naslov, da li se uvredite i kažete ne, to nije istina, evo mi u našoj stranci tvrdimo šta? Sistem je takav kakav je i ne mogu političke partije da funkcionišu izvan sistema. Ako pogledamo razliku između u Srbiji, kako je Srbija izgledala pre 5, 10 ili 15 godina i kako izgleda danas, onda moramo priznati da je došlo do određene transformacije i napretka. Naravno, to nije ide onom brzinom kojom bi to trebalo da ide, ni onom brzinom koja bi trebala da zadovoljava sve nas, ali u suštini se to događa. Političke partije izlaze na izbore, političke partije osvajaju poslanike, poslanici imenuju vladu, ministri u vladama imenuju svoje timove ljudi. Naravno da mora doći do profesionalizacije,
ali i mislim da tu ne možete reći da su partije jedina smetnja tome. Mi moramo transformisati sistem i mislim da ćemo vremenom pre ili kasnije, nadam se, pre doći do toga da profesionalci sede na potrebnim mestima i upravljaju javnim sektorom. Dobro, hvala vam puno na gostovanju. Potpredsednik Lige socijaldemokrata Vojvodine, Bojan Kostreš, ovoga jutra je bio i naš gost. Iako nas očekuje